A nije, bre. Kad si ti stavio? Meni je matura bila stavila neki parfum, bre. Mani? Majke mi. Na šta? Na to. Ja ti prsnošno ne održiš. Nisam znala, meni matura naprskala neki parfum. Kad? Možda posle. Ne znam, ne znam. Kaj si ti idio? Nije, pa nije. Ja znaš kad sam ti ja naprskao, kad je bilo... Da li je bilo slikanje taj dan? Slikanje je bilo. Sviš se kako slikali? Taj dan je bilo slikanje. Znaš kako se slikali? Da. Taj dan sam ti ja naprskao. Pa Chanel te broj, s tobom sam slikao, taj sam parfum imao na sebi. I onda sam ti ga naprskao bio. Ja vidim, cijel dan nešto mirišim. Ja pitam Daru, jer kaj pomiriši me, ne lačiš neki parfum? Ali, kakav si idiot, još ja... A pre toga mi je matura bila naprskala. Ma kakvi on se nije očiti, ja sam pola boce potrošila na njega. Ja znaš, uzmem bi potrošila na njega, majke. Kako vam je dobro ovođe, brat? Majke. Jer tako kad god odem kod nekog drugog... Bolje nego... Ma nije, mislim, okej, okay, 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 imam je, okej. Nego mi je drugačiji mi je pogled. Drugačije skoro. Onda gledam, sve mi čudno. Baš je neobično ovdje, majke. Baš je neobično. Majke. Po mojoj proceni, najbolje mi je tamo. Gdje ćošak? Da. Dobro ćošak, ti je najjači vazda. Znaš kakav je Stefanov ćošak? A dobro, Stefan je o ćošak, ima mikrofon. Svima je to problem, znaš, kao mikrofon ima, sve se čuje, u stvari svakako nosiš bubice, kapiraš? Ja pravim pozivnicu. Da. Kože isto je ko ja. Srce. Sedi. Šedi, brate, šedi, što srce? Gdje ćeš? Ja sam brate, pa ne mogu, brate, nisam pišao, brate, 5 sati. Boli me ovdje. Gdje ćeš da zduširaš? Ma nema šanse. Što? Znači, nisam ništa jeo ceo dan. Čekao sam da pijem tamo. Nisam prišao za 100, brate, kod klubu. Da zezaš. Nisam prišao. Da mišliš da dedeš? Ti stvarno nisi normalno. Ja mi onaj pasom da kariš. Da ti je Stefan Karić posudio. Joj, što mi je drago što sam vidio ljude, što sam čuo sve poruke, prvijeti su mi, sve mi je prvijeto, druže. Svi utisci, sve živo, znači, brate. Što ti je rođeni brat? On mi je više ne, ne, od tvoj deda i njegov deda su rođena braća. Bravo, da. Ali mi je on više rođeni nego rođeni. Kako se zovemo, to di će to je taj. Da, da. Kaka je Luciana, baka. Dobar je lik, jel da? Znači. Da. Ti kako cool lik, majke. Fino se pozdravio sa svima, šmekerski batice. Da, ali tebe baš... Kulturno... Jer oni ne znaju ko je njegov brat. Oni se tu lože kao... Želo. Ne znam da bi bili u ritopek u mašini, bili bi paštete. Paštete, bre, ne spomeni. Štete, što ti je... Kako si ti kralje, već, kako si lud. Kako je? Zajebava se samo u sali. Kako si lud, jebote, živa. Jevo ti koji imam kurac. Nema veze to sa mnom, Sale. Mene to ne zanima. Kakav kofer Galaxy? Kakvi su ovo kofer Galaxy? Joj, koliko se pričalo o ovom koferu. Šta? Koliko se pričalo, valjda je neko ukrao ovdje. Otvoren ti je kofer. Nije otvoren. I koliko košta ovaj kofer, majke ti? Koja je fora ovo? Ovdje dođe komplet šminka? Ili nakon, šmin kupuješ nakon? Nakon. A nema kao ono... Šta je sad ovaj kofer kao neki... Znaš, on razvoje meni taru. Da, a znaš koliko sam... Da, da, da. A znaš li ovaj, kako se zove? Znaš koliko ga sam vidio prvi put je ovakav kofer? Kod... Kod ovaj, kako se zove? Kod bre, kod Ane Horać. Ana. Tu u trećoj sezoni još kad je bila. Još kad je bila ona. Na naći ćemo nešto sutra. A nemoj se ljutiš ako tvoja drugarica najbolja, nije baš među... Nemoj koji govori, nije majno. Vidi, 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 vidi. Ski ovo kreć. Ovo sigurno ne. Malo mi je prijatelja. Ne, to, a moj brazil se poznao sa svim. Ona pička da je vele provalila, to ga je dva puta poznao. Krećemo kao se vrata, kao zdrav. Ubavi! Ona kao je jedan limon, ma. Ne. Ne. Ne.
Šta su ti rekli sve? Kiva? Da. Denis, dođe! Dođe, dođe, dođe! Denis, dođe, mama. To mu je maćeha. Denis, dođe, ali on je volen, ima ona kao majka. Ona kao majka, on je volen. Stvarno? Da. Znaš ti kako su dobri? Kako sad? Ja ih baš volim. Šta je to? Što je Tara? Znaš što je... Kao da je... Ovo je to što je zapravo ovdje. Onda ide na pustinja tek joj. Ne. Aha, ti kako je? Ne, to je naša pustinja, moja i njena. Aha. Bračna. Aha, velika, jel? Tara kako je...